Juko, gdje, brat, ti pričaš, šta? Šta kaže, moja mama zna moju slabu tačku i sad to... Ali ja sam je dosta dala. Od mene i previše. Tako da idi ti, pričaj sa njom. Slobodno. Dužite se malo. Ajde sad. Ajde ti sad, daj preskoli sa me. Ajde se upoznaš. Pa da mi na pamet, idi tamo i pričaj sa njom. Nemoj da izbegavaš ti zbog mene. Da. Ona tako se gledala, lepo što je pijela. Očima da si pričala. Pa uvr. Pratrljaj, mani, bave se dečim igram. Ma ne, pa mi sam zajebala, ja išto dok htjela da nosem robu. Stijelu. Ma ne, prezvao ga, rekao mi da bane da... Ti kažem da ti zove Bora, tako da se igraju tu zajebancije. O meni što Bora nije dobro. Pa nije normalno, nije normalno dečko. A ne, a šta će se desiti budali, to je prosto nema. Bol me ubi, što te druga ljubi. Mi se to pasno zajeba. Opa se! Čekaj, Mićo, samo da pođem.